Mnogi ljudi ne znaju da smo uvijek imali problema, da kažem, i sami ste svedoci, naravno i vi ste to beležili, da je to često puta urušavano, lomljeno, bacane su, da kažem, i one sprave rekviziti na keju, bacane su nišavu, mi smo to vadili, popravljali i tako dalje. Kažem, stvarno, trudili smo se svih ovih godina, vođeni su čak i neki postupci, pokušavali smo da eto, uključimo i ljude, ali možda ono što nismo uspjeli je da, eto, da kod pojedinaca razvijemo tu svest da je sve to naše i da to treba paziti i čuvati i da ćemo se time, kažem, eto, hvaliti ne samo kod naših sugrađana, nego kod svih onih koji posete Pirot. A slična sudbina je bila i sa Sarlahom. I tamo se radilo i opet lomilo, a bilo je čak i ljudi koji su i popravljali ono što su drugi polomili. Pa jeste, eto, mi smo eto malo pre razgovarali o tome, pa sam rekao da kad smo počeli da radimo, tu je bilo malo specifično, zato što je, opet kažem, to uzvišenje gde nije bilo tako lako ni izneti onaj beton, ni sve one, da kažem, ograde i tako dalje. Imali smo priliku da danas nešto uradimo, recimo Vidikovac na onom platovu gore ili neku ogradu, već sutra dođemo, to je polomljeno, imalo je prilike da vidimo da je to odnešeno, da ga nema, ukradeno već kako god, a u pojedinim situacijama je da je to polomljeno i izvađeno iz zemlje i samo bačeno u ono rastinje koje je gore. Gledali smo da to sredimo, naravno mi ćemo nastaviti dalje da to radimo, malo možda gubimo energiju kada eto, no, mi to uradimo, oni to uruše, ali svakako nastavit ćemo sa tim. Malo pre sam rekao da je možda u to vreme bilo lakše, sada da bi se nešto uradilo, već je neophodno dosta toga, odnosno dosta pripremnih radnji da bi se nešto realizovali, kao što znate, da se reši imovinsko-pravni odnosi, da se uradi valjana projektna dokumentacija, kako bi se to isfinansiralo i naravno poenta svega posle da to sačuvamo. Naravno da sportski centar planira tako da nešto uradi. Kako da ne, kako da ne. Mi kažemo opet, to je jedan, da kažemo, od objekata koje mi prezentujemo kao naš, ako kažemo ne baš objekat, ali jedan prostor na otvorenom gde to može da se to šta uradi. Mi smo ga koristili kao trim stazu, ja se sjećam i kao klinac dok smo sa svojim klubovima trenirali, puno puta smo koristili onu ploču gore, mi smo tu radili neku učionicu na otvorenom, možda se neki ne seće za tim vratila, još neke spravice, sve su na onim delovima gde, to kaže, možda malo nebezbednije postavili zaštitnu ogradu i tako dalje. Naravno, sve ćemo mi to opet uraditi, naše je da to održavamo, pošto ga imamo u svom nekom planu, a opet eto, apelujem da na pojedince da vode računa o tom, o svim tim stvarima, ali to nije samo za nas, već za sve naše građane. Prema vašem planu, recimo, sve ono što radite u sportskom centru, da li se u nekom doglednom vremenu može očekivati da projekat, zvanični projekat uređenja Sarlaha bude gotov i da se aplicira za sredstva kod evropskih fondova, na primjer? Pa kao što sam rekao, mi sve to imamo negde u planu, naravno da ćemo to uraditi, pošto današnje vreme to zahteva. Neka ideja je bila u to vreme koja bi trebala da se realizuje da se to i osvetli, što je jako bitno da bi to bilo, eto kažem, i na taj neki način obezbeđeno. Puno je ideja, neke traže određeno vreme da bi se realizovalo i kažem, mi ćemo se potruditi stvarno da to u nekom doglednom vremenu možda uradimo i malo bolje, kvalitetnije, na radost svih, kao i sam Kej, jer kada to drugi uništava i opet, kažem, vraćamo se na neku nulu, umesto da napravimo, eto kažem, i nove sprave, da obogatimo sam sadržaj, mi se opet vraćamo na početak, pa sve gradimo i radimo iznova.